Svakoga dana više hiljada najugroženijih Nišlija strpljivo čeka u redu za obrok. Podela kuvanih jela umesto paketa sa namirnicama počela je u junu. Mnogima je to jedini topli obrok u toku dana. Meni taj obrok, kažem, znači. Mnogo mi znači za porodicu. Imamo obezbeđeni hleba i kuvanu hranu i sve. Ne moramo da kuvamo danas, uzimamo gotovo jelo, znači i vreme i novac štedimo i tako. Kako će to buduće kad ne bude više? Stvarno ne znam. Ja imam bolesno dete koje leži na celijakiju. Ipak mi znači i to što baš mi je krivo što će da ukinu. Pričaju ljudi da je da malo više stavimo, da im je to jedini obrok koji jedu, topli obrok koji jedu danas i u principu vidi se šta je, vidi se po njihovom licima, po karakteristikama se vidi da je to jedini obrok. Za rad narodne kuhinje iz budžeta grada izdvojeno je 56 miliona dinara, što je oko 0,8% i u skladu sa standardima. Novac je potrošen, a pitanje je hoće li ga za ove namene biti nakon rebalansa budžeta krajem avgusta. Uprava za socijalnu zaštitu nije uspela da iznađe u okviru svojih sredstava neka nova sredstva za narodnu kuhinju, ali smo tražili da neki dodatni 70 miliona bude pronađeno na kontima nekih drugih uprava. Trenutno ne znam da li ćemo uspjeti u tome ili ne. Ranđelović kaže da je glavni uzrok za to što je kasa za ove namene brzo ispražnjena sve veći broj korisnika u Nišu. Mi smo celu projekciju za ovu godinu pravili na maksimalno 3000 korisnika, međutim od neki 3,5 kako je to krenulo na početku, trenutno je 5500 korisnika, a u najavi ako bismo nastavili u septembru imali bi preko 7000 korisnika. Gradski većnik dodaje da bi neke izmene odluke o pravima iz socijalne zaštite i upošljavanje radno sposobnih broj korisnika sveo na 2000, što bi grad Niš bez problema mogao da finansira.